O vremenu danas i do kraja nedelje govori nam Ana Reljić. Dobro jutro, Ana. Evo, tebi i našim kolegama i svim našim kolegama. Spomenula je Maja da na sledeće nedelje čeka nešto hladnije vreme. O tome nećemo. Juče pune baštu kafićima, danas zaista i prelepo jutro. Kakav je dan pred nama i kakvo nas vreme očekuje? Pa evo, Maja i Ratko su rekli da će u Beogradu i u Kraljevu danas biti 18 stepeni, ali ipak će biti najtoplije u Kragujevcu sa maksimalnom dnevnom temperaturom na 20. Izvoli, slušamo. Dakle, danas u celoj zemlji umereno oblačno vreme sa dugim periodima sunčanog vremena. Biće uglavnom suvo, osim na severu zemlje, gde meteorolozi tokom dana prognoziraju slabu kratkotrajnu kišu. U ovom trenutku jutro je toplo za ovo doba godine. Najniže temperature su naravno na planinama. Na Kopaoniku i Staroj planini trenutno je 1 stepen ispod nule, a što se gradova tiče, temperatura se kreće od 1 stepena u Prištini do čak 11 stepeni u Loznici. Danas će, dakle, u najtoplijem delu dana temperatura biti u intervalu od 15 stepeni u Subotici do 20 stepeni u Kragujevcu. U Beogradu, kao što ste čuli na samom početku, najviše dnevna temperatura biće čak 18 stepeni, biće umereno oblačno sa dugim sunčanim intervalima. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. E, prema prognozama, dakle, promenljivo vreme, varljivo, međutim, i dalje toplo sa temperaturama iznad višegodišnjeg proseka za prvu dekadu marta. Dakle, sutra češća pojava kiše, ali temperature bez bitnije promene i u četvrtak i u petak temperatura u Srbiji biće oko 20. podeljka. U subotu temperatura nešto niža, ali uglavnom suvo vreme. U nedelju nešto hladnije, ali Olja, kako sam ja videla prema prognozama, od ponedeljka ponovo toplije i stabilno vreme. Samo u nedelju nas očekuje hladnije, a dakle do petka kišovito. Dobro, ko može da se buni zbog tog lepog vremena, osim možda meteoropate, nadam se da smo se privikli na ove više temperature i da nećemo imati problema. Ana, hvala ti, vidimo se kasnije. Vidimo se uskoro.